Reci mi kako se zoveš? Ja se zovem Sofija, prezime mi je 10. Koliko godina imaš? Imam 10. I kako ti se dopada ova škola stripa? Šta si to naučila? Naučila sam da lepše crtam i mnoge stvari sam bila naučila. Hoćeš se opet vratiti da kažemo svake godine pohađaš školu? Da. Kako se ti zoveš? Ja se zovem Malena. I reci nam tvoj utisak o ovoj školi i šta si naučio? Interesantno sam naučio da su neke stvari vezane za strip. I... Inače si ljubitelj stripa? Da.